is back kaže svaka ti čast, ti si moj uzor trenutno. Karma is back, samo ću to reći. Inače ona iz Niša priča da je Beograđanka u Niš išla u školu u poznatu džamiju. Kako bre džamiju? Kako barem njegov mama nije uz tebe? Pa, ja vam kažem, ne može ispod kruške da padne jabuka. Tako da ni oni neće vidjeti moje dete. Ali njegov brat mi je rekao da će to zauvek za njih da ostane janja. I da ja igram reality napolju, to mi isto rekao. Kao htjeli da abortiraš, ali nisi. Terzi i ja nikad nismo doveli moju trudnoću u pitanje abortusa. Šta je Sofija neka lezboča, vidio sam slike, ma ne znam brate šta je ono. Stvarno ne znam niko ni šta je, ali nek su živi i zdravi brate. Samo da mi brate dete ne povuče one gene brate paklene. Svoje meso se ne jede, šta mi ljudi, to je bilo logično, će stati u sterzu. Znam brate, ali iskreno nekako niko njima nije tražio da se oni njega odreknu, nego prosto brate da budu realni. Ali zato što nisu realni, zato on je takav. Tako da eto. Je baš me blam. Majke mi ovako i kad pričam i kad pomislim u stvari o čemu pričam i da ja ovo ne sanjam, stvarno me blam, ali baš blam. Hvala Matejice. Baš blam, iskreno vam kažem. Kako planira da objasnim ćerki što je pljuo mamu ovako javno, on mami nema šta, on mami je bože, on nema ćerki šta da objašnjava jer je neće ni vidjeti. Niti ima potrebe. I dete je njihovo meso, ne samo sin, dragi ljudi. I to je tačno. Tako da, šta da vam kažem, brate, neka ljudi uživaju jebote u ljubavi svojoj, ako je njima lepo, lepše, meni još lepše. Nije istina da ulazim u elitu, termin mi je 5. januara. Meni deluje da je brat jedva dočekao da dokaže da niste jedno za drugo. Pa ne, ali sad ide na tu foru kao što je bilo pre i tako dalje. Ali ne može pričati to jer je on pričao da mi nismo jedno za drugo zbog mene i mog ponašanja. A sad se dokazalo da nismo jedno za drugo zbog njegovog bate, moralnog, divnog, patrijarhalnog, finog. Ne znam ljudi, ali meni da je neko rekao ovo brate da može se desi, ja ne bi verovala. Da li će poslati pismo kada se porodiš? Hvala Matejice. Poslaće pismo, da. Pa poslaće sigurno jer sam ja bivša učesnica, mislim. I da nismo, da Terza nije unutra, da smo mi napolju, da je sve ok, da se ja porodila, mislim da bi svakako poslali pismo. Evo meni deluje kao da sanjam, bukvalno, ali bukvalno. Da li imaš dovoljno podrške od porodice? Naravno, moja porodica mene uvek podržava. Mama, babe, naravno, pošto znate da oca nemam. Ali mislim da mi se neke stvari u životu i dešavaju zato što nemam tatu, Bože me oprosti. Mislim, zamislite da se neko ovako ponaša prema meni, mislim, on nekako zna da ja nemam tu neku vrstu zaštite i onda može tako. Tako da, mislim da je dosta i do toga. I Lisina nas imala 4. Možda sam imali više od 4. Šta kaže stric što je volio Terzu i zvona, ali pita. Moj stric nije baš normalna osoba isto, tako da petalite se i mog strica. Šta nije sigurna, budi, imam ja tatu i dželata.
kako komentarišeš Teodoru i njen stav prema svemu? Očekivano, brate blam. Ja dobila sam labuda prvi put. Hvala Matejice. Hvala novim ružicama. Čime se to bitno bavi Sofijin tata? Pišu mi da se raspitam čime se tata bavi. Ma to je ovaj srao sinoć da je njegov pozdravlja tasta, da mu je tast neki kurac na bicikli, tako je pozdravljaju moju mamu, budala. Budala mu slala poklone. Strašno. Od kada on sa Kosova, zar nije pričao da mu je zvala zemljak? Pa, majka mu je iz Bosne, tamo iz Republike Srpske, a otac mu je iz Kosova. Veliki otac, patrijarhalni otac koji mene nije prihvatao. Pa moj sin vrlo, vrlo vaspitan. Hvali se drugarima da nije imao Đedovića, ne bi imao majicu za finale. I to da nisam ja plakala za tu istu majicu, ne bi imao joj majku sveta koje sam ja budaletina, Bože, sačuvaj. A gdje je tvoj tata, šta se desilo? Moj tata je preminuo pre 3, skoro 4 godine od kancera pluća. Tako da mislim da je drugačija svijest bi možda njemu bilo u glavi da zna da imam tu neku mušku ruku kao zaštitu, eto. Ali će zašto da prihvate poštenu Sofiju? Sofija, KG ostavi Terza, ke vidiš. Ja ne razumijem. Dobila sam 99 ružica. 100, opa. Mnogo je ružno što Terza uzdiže svog tatu, zna da imaš oca koji je klošar. Pa dobro, nebitno, mislim, nemam šta sad. Drago, mislim, takav je život. Drago mi je samo što njegov otac, sin mu najobraženija. Joj Bože, kako se sve vrati, brate, jel vidite vi to? Prošle godine sam ja bila ovakva i onakva i sve najgore, evo sad ovo. Majko sveta. Ma Kenja bre za oca, brate. A njegov otac me zvao kad je ovo sve počelo dok nije bilo zvanično da ga ne ostavljam i tako dalje, brate, tako da... I moj isto drugačije dosta kad nemaš oca i baš zato mnogi... Pa da, otprilike, ali mislim, ja sam se pomirila sa tim. Nekako to je to, takav je moj život i to je to, ali eto, baš iz tih nekih razloga mi je jako žao što moja beba neće imati oca, ali moj otac nije bio baš takav. Pijani ste utorkom neplanirano pravili dete. Ne, mi smo dete